Danas je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad decom. Sutra se obeležava Međunarodni dan deteta. Mi, kao deca, imali smo potrebu da tim dečjim pravima i toj stalnoj borbi protiv nasilja damo jedan mali doprinos. Nije važno ko smo, odakle potičemo, ko su nam roditelji, ni koje nam ocene pišu u dnevniku. Nije važno šta se od nas očekuje, važno je koliko sami želimo i možemo. Mi smo deca. Deca koja će jednog dana postati ljudi i možda direktno ili indirektno menjati ovaj svijet. Ovim što ćemo vam danas predstaviti, znamo da svijet nećemo promeniti, ali možda ćemo promeniti sebe, a možda malim delom i vas. I neka to bude naš prvi korak na stazi kojom ćemo koračati, na stazi bez nasilja i sa pravom na sreću. Kada progovorimo o problemu koji postoji, a traje, već smo na pola puta do njegovog rešenja. Ako se o istom ćuti, on biva sve veći i veći. Priča koju ćemo vam predstaviti upravo o tome i govori. Ovo je priča o dva neshvaćena dečaka. Pogledajte, zamislite se i pokušajte da shvatite gde grešimo. Pokušajte da pronađete parče sebe u ovoj priči ili nekoga vama bliskog. Sigurni smo da se svaki roditelj i svako dete bar malim delom ovde mogu pronaći. I razmislite o svim mogućim varijantama završetka. Dobro razmislite. Mi smo izabrali onu jedinu ispravnu. Zašto osuđujemo ako nismo doživeli? Zašto okrećemo glavu ako nismo bezdušni? Zašto kritikujemo ako se ne trudimo? Zašto ćutimo ako smo u problemu? Zašto se ljutimo ako nismo u pravu? Zašto sanjamo ako ne ostvarujemo snove? Zašto podcenjujemo ako vidimo poverenje? Da mogu da vratim vreme. Fizičko, dve ekipe, žar, borbe, dečaci. Burkanje, svađanje, vređenje. Bilo bi dobro da se na tome završilo. Ali na nesreću svih nas nije. Izazivanje se nastavilo. Nezrelo, neodgovorno, ne razmišljajući, nastavili smo. On stoji, trpi, možda želi da pruži otpor. Ne može, ima nas više, jači smo. Ne znamo kako se osjeća. I ne zanima nas. Nisu nam važne posledice. Mi smo veliki u očima posmatrača koji ćute. Dobijamo bitku. Ali ne je rat. Fizički, prošlo je bez većih posledica. Psihički iz ove tuče izašli smo kao najveći gubitnici. Ipak, nešto smo i dobili. Mnoštvo pitanja, kajanje i životnu lekciju. Šta da sam ostavio trajne posledice? Kako bih se ja osjetio da me obore, šutiraju i udaraju? Da li bi bolelo? Da li bi bio uplašen, postiđen, nemoćan, ponižen? Šta sam sebi mogao da uradim? Šta da sam umjesto smanjene ocene i izgledanja bio izbačen iz škole? Čemu sam ovaj sedmogodišnji trud i sve petice u dnevniku? Na sreću, odgovor na ova pitanja nećemo dobiti. Na vreme smo stali, kajemo se zbog učinjenja. I bar znamo da se to više neće ponoviti. Naučili smo na svojim greškama. Da možemo da vratimo vreme, jasno je da se ovo ne bi. Svaka priča ima dve strane. Iz mog ugla izgledala ova. Zima, grudvamo se, ulazimo u učionicu. Zanesem zimskim igrama, guram druga i lupimo šamarčike. Iz njegovog ugla može izgledala ova. Zima, grudvamo se, počinje čas, ulazi Ivan, guram. O ne, zašto šamarčina? Šta sam uradio? On je moj dobar drug. Tada sam se naljutio, ali postupio isto. Rekao je roditelj. To je došlo i do razredne i do mojih roditelja. Smanjena ocena izgledanja nije ništa naspram reči koje sam dobio od majke razredne. Šamar ili šamarčić stvarno nije bitno. Udaranje na nečiju ličnost je veliko poniženje za tu osobu i velika sramota za nas. Oko mene svuda je tama, ne želim više da budem sama. Ne želim tugu, ne želim setvu. Potražim mesto na ovom svijetu. I ja sam neko ko prava ima da budem srećna tu među svima. Da slušam vetar, da radost vidim i pred drugima sebe da se ne stidim. Zašto me diraš? Šta sam ti kriva? Šta se u tvojoj glavi zbiva? I ti si tužan. Gde su ti reči? Uradi nešto i sve te spreči. U prvom razredu, dok smo još svi mali, uklapamo se u nov način života, prihvatamo svi nove obaveze. Postojao je jedan dečak koji je remetio mir
šikarama i smrću voljenih ako ne uradimo ono što nam kaže. Ćutali smo, trpeli, plašili se. Davali smo mu svoj čotvarac, kupovali sokove, sladoled, slatkiše, prosto jer je on to tako htio. Jednog dana kada sam došao kući i spremio se za spavanje, čvrsto sam zagledao mamu sa pitanjem hoćeš li ti umreti. Rekla je, pa jednog dana hoću, ali sad ne. Tada sam priznao plač i rekao je da mi drug rekao da će ona tog dana umreti jer mu nisam kupio sladoled. Uspela je da me uteši. Rekla da se drug samo šalio i obećala da će mi baš ono jutro probuditi. Presrećan sam bio kada sam je ujutro ugledao. Shvatio sam da se drug samo šalio i da više nemam razloga da mu dajem svoj novac jer se ništa loše neće desiti. Iz ovog ugla, kada sam odrastao i kada mi je taj isti dečak jedan od najboljih drugova, shvatam da to nije samo šala i da iz ovako malih stvari nastanu veliki problemi i traume koje ostavljaju posljedice. Tada moj problem je rešila moja majka, kada sam prestao da ćuti, a problem odbačenog i neshvaćenog dečaka rešila je učiteljica. Beskrajno sam im plakao od vremena i zbog sebe i zbog njega. Želela bih da kažem nešto kratko o nečemu što smatram jako bitnim za sve nas. Bila sam žrtva nasilja. Taj period je za mene bio težak i dugačak. Često sam se osjećala tužno i uplašeno i stalno razmišljala o tome zašto. Šta sam ja to uradila da bi se neko prema meni tako ophodio? I onda sam shvatila da ja baš ništa nisam uradila. Ja to ničime nisam izazvala. Dugo sam ćutala. Ponekad jer sam se plašila. A ponekad jer sam mislila da će to samo od sebe da prestane. Ali nije. Nasilje nikada ne prestaje samo od sebe, u kakvom god obliku se javilo. Želim da kažem, nemojte ćutati. Obratite se za pomoć. Ja sam se za pomoć obratila svojoj razrednoj koja mi je puno pomogla i jako sam je zahvalna na tome. Nasilje ostavlja tragove na srcu, duši i u daljem životu svakog deteta. Budimo ljudi, zaštitimo sebe i jedni drugi međusobno. Kolicna slova.
Odlično učenje. Nešto? Zaboravim. Ljubavi, kako je bilo u školi? Jesi vidjela kako se Petar zbunio kad sam pomenula da se upoznam sa Marinom? Da, mene je bilo. Zašto nisi stuširao bratiš? Zato što je nesposoban. Daš mi jednu stvar koju on treba da uradi i on to ne uradi. Ajde večeras da ispunim. Može, pa ma nećemo ti vremena da se to. Slušaj, imaš najkasnije za pola sata. Idi sredi Aleksa po sobu, daj mi da doručku i stušaj ga za to vreme. Odem da smeniš tamo sam setila, a jesi li odgovaraju biografiju? Evo, pa ne da. Samo da govoriš. Sad ćeš jedna lekcija da se nagovima. Večeras kad se vratim tu ja pomoću. Okej. Ja, koliko ti dobra majica. To si se za gel sredila. Sredila. Baš je dobro i ja bih je nosila po danice. Ostavite ga na miru. Ovako snova. Da, znate što sam uradila? Napravila sam face, imam profil i primišljam se s nekim likom. Ti si luda, i ako lupaš čisto tražim sad da se vidimo, mislim ona traži. Zaj, to nije naravno. Kako si ustavljen, brate, zjezala se, što može loše da se desi? A otkud znaš? Rekla sam da dođe danas u časova. Oduševljak smo dan sve više i više. Možda i jeste malo ekstra. Aj, kako će skoro doći. Dobar dan. Ispitivanje. Hajde, Hajde. Nastavnici, zašto ja? Imao sam meč. Moje, vidite mogu. Pa ne vidim oko već 5 dana. Glava me boli. A rekli su da će Marta odgovarati cijelu knjigu. Obećanje. Kako mi da se ugledamo na vas, ako vi ne održite to? I još nešto, čerka vam je preleta, video sam je na velikom odmoru. Upravo si, obećanje. Hajde. Sram te bilo. Odličan učenik, jedinica. Posjeći ti roditelji. Vidjeli se 4 lekcije koje nismo učili. Da sam ja rekla cijelu knjigu. Pozdravi se od Petice. Idi sad. Milice, još se lepša u životu. Znam vas. Sad si fina devojčica, a u porukama ovako. Hajde da vezem kući. Ostavite me na miru. Evo mi, nisam se čekala. Izvini. Mama. Tata, moram da se idem s tobom. Ne sad, radim. Molim te, važno je. Šta je to važno? Hoću da treniram košarku. Ne može. Rekao sam ti da sport moraš da budeš čvrst. Idi uči biologiju. Mama, jesi li odgovarao biografiju? Htjela sam da pričam. Zbegao šta je jesi? Super, nije pet. Danas... Pa ti nisi normalan. Nesposoban si za život. Učiš non stop. Sve svoje vreme dati na tebe. Nesposoban. Na kraju sve upropastiš. Nesposobnjaković. Hoće na bazene, žuti. Ni za što ti nisi. Pravo je tvoj otac. Ne možeš brata da čuvaš. Nisi za školu, nisi za svoj. Ti nisi za život. Da li u svetu koji nas okružuje jedan dečak ima pravo na sreću? Da li ima pravo na podršku? Razumevanje. Zato se sve svelo na konkretne, a tako nebitne stvari. Nema vremena. Izgovor. Izgovor za kukavice. Za one koji beže, izbjegavaju. Neće. Svi na ovom svijetu imamo jedan broj sati i minuta u danu. Pitanje je da li ćemo ispravno odrediti prioritet. Da li je oče u svijetu koji nas okružuje, svijetu dokazivanja, ljubomore, sujete i nezadovoljstva, u svijetu lečenja frustracije, u svijetu gdje drugi kroje tvoje odele, važnije tuđe mišljenje i želje tvojeg deteta da bude shvaćeno i neomogućeno. Da li je oče partija fudbala sa kvazi drugarima bitnija od razgovora sa sinom? Kad si oče uzeo loptu sa svojim detetom?
odraste. Ili ne? I da će postati kao i ti, marioneta kojom drugi upravljaju. Krpena lutkica u pozorištu Rusaka. Da li je ono što si sama stvorila, majko, ono što si kod srca nosila, bitnije od mišljenja tvojih prijateljica? Da li je, majko, potreba tvog mezinca bitnija od žene petice u dnevu? Obično pačke papira i malo pršenog nastava. Jeli, majko, zašto misliš da postupaš ispravno ako razmišljaš umesto njega? Misliš li, majko, da si pametnija nego što bi on sam mogao biti? Zašto, majko, sad ne želiš da pričaš s njim? A ti, majko, ti si ga učila da govori. I zašto sada, ti koji si mu dala život, zašto mu sada govoriš za istinu? Seba, evo je. Ne sad. Ajde, makice. Pa ne znaš ti to, fudbal nije za devojčice. Vidi, op, ne vidiš, a? Daj tebici. Nina, hvataj. Daj vratite mu. Pa ne! Pa to je za isključenje. Uništila si nam loptu. Da. Dobar dan. O, Matija, Htjela sam da pričam. Nina, opet se braskaju. sve znam, neka mi je tamo za geografiju, rešit ćemo. Ali... O, gde si Maki? Ajde, dođi. O, ajde, Maki, roki ovo, znaš ko je? A ne znaš ko je Roki? Pa da, ti gledaš Anđelinu balerinu. Ajde, ustani, budi muško. To meni moj otac govori pred svakog meča. Pi, a nisi dosta protivnik. Aj, ne treba tući devojčici. Prepušta. Biće što mora biti. Ako preživimo ovo, roditelji će vidjeti modrice i konačno popričati sa mnom. Vidjet će glomine na oko. Konačno imam priliku da sve izbitim. Da prestane se krijem. Da ćutim. Biću slobodna. Ej, sredila sam geografiju, pa šta radiš? Pitaće do petu, sve neće. Evo ti već zapamću. Idemo tata i ja da svojimo pred Valerinoviću za mene. Možeš li da zamisliš šta je sve? Mama, Vidi, mali temperaturu, izmerim ponovno ako treba najbolje, u frižideru. Pogasi svetla, a bake lepo desno i salo. Kontroliši da. Ćao. mama, danas mene dete udarao. Jo, ništa strašno, deče posle. Deci sutra razne, čekam tata, žuti. Ljubim, ćao. Za nju su to samo deče posle. A šta su roditeljske posle? Da odeš kada dete želi da ga sastaviš. Da li su roditeljske posle da ne primetiš kada tvoj dete boli nešto? Da ne primetiš promene na njegovom licu, tugu u njegovim očima i strah koji polako prožima čitavo njegovo lice? Recite mi, da su li deče posle da budu nesrećni i da se o njima život polako kasi? Ej, Milice, desilo se nešto strašno, moram da pričam sa nekim. A jel mogu malo kasnije da te pozovem? Moram i ja tebi nešto da ispričam. Ne znam da li... Čekaj, haha, on je skroz cool, sa Ivanom se dopisuje. Sa Ivanom? Ma da, ajde, sutra ti pričam, moram da idem sad. Šta je bilo na večeri sa mnom?
zanemarivanje, izbjegavanje problema, internet uznemiravanja, ćutenje o problemu, priklanjanje nasilničkoj grupi, manipulacije, verbalno nasilje, nasilje u porodici, poricanje. Ako poznaješ nasilnika, ne podržavaj ga. Ako si mu drug, probaj da ga promeniš. Koliko god da ste zauzeti, pronađite vremena za jedan običan razgovor sa svojim detetom. Pričajte u prolazu, slušajte u prolazu, delujte u prolazu, ako već ne možete da se zaustavite. Nemojte zadovoljavati svoje ambicije, već prepoznajte ambiciju kod deteta i podržite u tome. Nemojte bežati od problema, suočite se. Često zaboravimo da vidimo suštinu gledajući površinu. Stop nasilju. Ako birate put, ne birajte pogrešno. Nemojte biti ponosni što ste omiljeni u lošem društvu. Nije važno šta misle o tebi, već ko to misli. Ne trpi nasilje. Učinite svoje dete srećnim. Svako na ovom svijetu ima pravo da mu dan bude dan, a ne mrak. A da mu noć služi za lepe dečje snove, a ne za analiziranje brige i problema. Deca smo. I zapamtite, deca kreiraju svoju ličnost od rođenja. Vi ste samo naš model u budućnosti. Mi smo samo vaš odraz u ogledalu. Ne budi nasilan. Imali smo dosta nekih tehničkih problema, ali na kraju ispalo super. Nadam se da vam se dopalo i da ćete razumeti ovo što smo radili. A imati ovakve nastavnike i da je zaista ova predstava nešto čime možemo samo da se ponosimo, a ja ću i pozdraviti našeg posebnog gošću, jeste ispred prijatelja dece Beograda i ona je odabrala ovu predstavu, ovaj pozorišni roman da nas sutra predstavlja u Šumicama na centralnoj manifestaciji, pa ću ja zamoliti Grujičić da sam se opravila. Izuzetno sam prijatno iznenađena ulaskom u samu školu bašku, koja je izuzetno lepo izgleda. Vidi se ovde rad, red, mir, harmonija i zaista jedan fini školski ambijent. Inserte iz ove predstave sam ja videla u Brodskoj u okviru Dečije nedelje i tad mi se dopalo, još više sam bila usićena što je to pisala profesorka koja radi sa decom i tu se
se tako vidi sve vreme predstave, da se vidi da pisao neko ko voli i poznaje decu. I ovo je jedan od izuzetnih načina prevencije svakog zla koje nam se događa, te za Međunarodni dan deteta sutra u Šubicama, prijatelji dece Beograda, upriličili su program i tu će biti razni pobednici na takmičenjima, glavne sirene, recitatori i tako. Ovo će biti centralni deo tog sutrašnjeg događaja i ja sam zaista prezadovoljna. Deco, divni ste bili. Nadam se da ćemo i sutra osvojiti srca publike i imat ćemo ekskluzivnog gosta na toj svečanosti i bit će Ršum, već institucija Knežije književnosti, ti će sa svojom pesmom jednog vrtiće Deca su kraja sveta i tako počinje, a oni će biti centralni događaj. Jer je zaista i tematski, a i nasušna potreba je u ovom vremenu da se ovako radi. Sve čestitke i uvažavanje profesorke Zutare.